Veliki pozdrav, dragi gledaoci Zvezda TV-a. Dobrodošli u novo izdanje emisije Tema dana. Rešili smo da ovu nedelju završimo sa nečim što nas jako raduje i sa nečim što se nadamo da će postati obavezna literatura kada uključite kanal Zvezda TV-a. Pripremili smo jednu novu emisiju i jednu novu ideju smo sproveli u delo. Imate priliku premijerno da pogledate kako to izgleda emisija koja nosi naziv Jedi kao zvezdaš. Danas ćemo malo da vam približimo ovom izdanju emisije Tema dana, šta vas to očekuje u ovom serijalu i šta ćete sve moći da pratite kako na našem TV, tako i na našem YouTube kanalu. Znate da imamo pregršt emisije u kojoj su glavni likovi naši igrači, naravno oni su i najzanimljiviji, pa tako govorimo o njihovom učinku na terenu, upoznajemo ih privatno, gledamo njihove fotografije kada su bili mali, mnogo toga možemo da saznamo, a sada možemo da saznamo kako to i mi da budemo zdravi i spremni fizički kao naši fudbaleri. Pored svega onoga što vidite na treningu, naravno ishrana čini veliki i važan deo i nije ishrana samo jedna popularna tema za razgovor danas u društvu, već je upravo zdrava ishrana ono što treba da postane važno apsolutno svima. Mi ćemo sada prvo, na početku ove emisije, da pogledamo, da zavirimo zapravo u prvih nekoliko epizoda i da vidimo koja su sve to jela na meniju. Primetite da je ovo hrana koju i mi većinom svakodnevno konzumiramo. Tajna je u načinu njene pripreme i u tome naravno kada je najbolje konzumirati i kako je uklopiti sa treningom. Upravo o tome smo govorili sa, možemo slobodno reći, glavnim likom ovog serijala, Branislavom Rajićem, koji već dugi niz godina radi sa fudbalerima Crvene zvezde i koji ima bogato iskustvo u ovom segmentu. Neretko mu se svi obratimo za poneki savjet kada je ishrana u pitanju, pa smo rešili da sve ono što on zna, ne čuvamo ljubomoru na našem stadionu, već da podelimo sa vama. Tako ćete u ovim emisijama imati priliku da saznate mnogo toga interesantnog i pre svega korisnog. Kada je neophodna salata uz obrok, koliko sati je potrebno da prođe nakon treninga da biste imali obrok ili možda nije potrebno da prođe, to ćete sve čuti od doktora Rajića. Tako da smo imali priliku da saznamo sve ono što je važno, kako da sačuvamo nutritivne vrednosti svih namirnica. Mnogo je tu caka interesantnih stvari koje vam sada nećemo otkrivati, a svakako ova emisija nosi jedan zanimljiv segment s obzirom na to da smo mogli da vidimo kako to izgleda kuhinja u karantinu gde se hrane fudbaleri Crvene zvezde. Vi ste zaista jedini koji mogu da zavire upravo tamo i da vide kako se sve to priprema. Tu su naravno naši ljubazni i vredni zaposleni pomogli u ovoj emisiji, pripremali hranu, takođe učestvovali i govorili o tome kako je to raditi sa fudbalerima Crvene zvezde. Lepe reči su bile i sa jedne i sa druge strane. Pohvala nije nedostajala u ovoj emisiji, ali to je zaista tako s obzirom na to da naši fudbaleri neretko i kada ne moraju svoj obrok obave upravo u karantinu, zato što je sve ono što se tamo priprema ukusno i zdravo.
Vama će svakako biti interesantno da vidite i koji to igrač koje jelo najviše voli, zašto ga preferira, po čemu je ono dobro, naravno i kako i vi da ga implementirate u svoju ishranu. Uz sve ono što je lepo, pohvalno i dobro, bilo je naravno mnogo šale i smeha na snimanjima. Mi ćemo ponovo nekoliko trenutaka da izdvojimo, da zavirimo u prvu epizodu, da vidimo šta smo to korisno mogli tamo da saznamo. Naravno, vi ćete cijelu epizodu moći da odgledate na našem TV i YouTube kanalu, sada ćemo izdvojiti samo nekoliko delova. Kako bismo sada svi mi koji nismo profesionalni sportisti mogli što bolje da razumemo, možeš li da nam kažeš kada je najbolje da se jede losos u odnosu na fizičku aktivnost koju ćemo imati u toku dana? Naši sportisti imaju opciju da imaju obrok u stvari odmah posle treninga i tad je najvažnije da se svi oni energetski depoji koji su ispražnjeni tokom treninga ili utakmice, da se što pre popune. Tako da savjetujem svima da nakon jačeg treninga ili da li je to trčanje teretana, da se u roku od sat vremena obavezno jede, da taj obrok bude bogat i ugljenim hidratima koji su složeni ugljeni hidrati i da bude bogat sa proteinima. Konkretno recimo pripremali smo lososa što se tiče ulja, što se tiče načina usolimo. Naravno, losos se sprema još u frižideru, dakle mora da bude sveže, mora da bude adekvatno zakinjen i taj dan kada se sprema večera, tada nam i dolazi sveža riba. I šta koristite najjednostavnije, samo vrlo malo ulja, osnovne začine i limun, naravno, i to se peče i jednostavno se servira istog trenutka. Nadam se da su vam ovi delovi koji smo mi izdvojili za vas bili interesantni i da ćete sa nama krenuti na put zdrave ishrane i pripreme, nećemo reći pred leto, s obzirom na to da je izuzetno važno da vodimo račune o sebi, o fizičkom zdravlju i na kroz ishranu, tako da je upravo ovo možda pravi način da saznate nešto novo, korisno i da vas motivišemo da i vi povedete računa. Čuli ste da svi u ovoj emisiji govore da je neophodno nekih 10 minuta da se pripremi jedan zdrav obrok, tako da nam je bilo posebno drago da za vas snimimo kako se obroci pripremaju i šta je ono što je neophodno kako biste, kao i naši fudbaleri, živeli i hranili se zdravo. Ova emisija će se emitovati petkom, tako da ćete moći da je pratite što na našem TV, što na našem YouTube kanalu i verujemo da ćete uživati uz ove specijalitete. Bilo nam je zadovoljstvo da sve to pripremimo za vas. Očekujem se još mnogo interesantnih epizoda, zato ostanite uz Zvezda TV.